Ja, poštovani gledalci, kao što je i Dejana najavila, ona je morala da ode, tačnije to moranje bi se i meni dopalo, pošto je otputovala malo dalje od Srbije, tačnije otišla je u Meksiku i već koliko sljedeće nedelje imat ćete i ekskluzivni intervju upravo iz Meksika sa našom dragom koleginicom Dejanom Tucić, a ona je sada ovaj deo emisije prepustila meni i ja naravno u skladu sa aktuelnostima koje uvek imam u vikendici, potrudio sam se da i u ovom delu imamo zastupljen sport i one najaktuelnije momente, a to je upravo najvažnija sporedna stvar na svetu zvana fudbal i naravno rukomet koji je i sinonim ili je Zrenjanin sinonim za rukomet ili je rukomet sinonim za Zrenjanin, kako god, dobar rukomet uvijek igra u Zrenjaninu, tako da su nam tu danas dva momka, jedan iz sveta fudbala, Marko Zorić, bivši fudbaler, tako je rekao da ga potpišemo kao bivši fudbaler, mada se meni uvijek dopada da on bude uvijek onaj aktuelni fudbaler koji je nekada harao Zrenjaninom, Kinom, Turskom i tako dalje. I tu je Dušan Ilijin iz rukometnog kluba Proleter koji iako mlad već je promijenio nekoliko klubova. O tom potom, Marko, ti kao stariji, kod tebe i mikrofon, palica da kažemo. Jedan spektakl, možemo reći slobodno, u Zrenjaninu fudbalski spektakl za sve ljubitelje dobrog fudbala. Šta se desilo? Proleter, Partizan, imali su naši sugrađani priliku da uživaju? Pre svega ta ideja je nastala spontano između organizatora turnira i mene, da okupimo, probamo da okupimo imena, pre svega fudbalska imena Proletera i Zrenjanina, imena koja su neka značila za ovaj grad, za klub Proleter koji nažalost više ne postoji. I ja sam se latio posla, okupio sam sve ljude, sve bivše fudbalere koji su značili za fudbalski klub Proletera, kasnije i za Srbiju, neki su bili i internacionalci, i potrudio sam se da dovedem veterane fudbalskog kluba Partizan, gde sam i sam nastupao, to su moji prijatelji s kojima sam igrao, kontaktirao sam Sašu Ilića, ideja mu se dopala, pošto i on ima drugove ovde, dosta Zrenjaninaca igralo u Partizanu, tako da na obostrano zadovoljstvo, svi su se odazvali i napravili smo jedno lepo druženje i malo smo publiku razgalili i evocirali im neke lepe fudbalske uspomene. Nesumnjivo to je bio, da kažemo, to je bila utakmica revijalnog karaktera. Ti kao neko ko je igrao i u Proleteru i u Partizanu, kako je onda to bilo? Gde je srce zapravo bilo? Pa dobro, moja fudbalska prva ljubav je Proleter, sigurno. Jer sam tu načinio... Nema vatre bez ovih drva, ni ljubavi kao što je prva. Ta prva ljubav, tako je. Pogotovo što mi je i otac bio nastupao za taj klub, ja sam kao jako mali odlazio na stadion, gledao mečeve, tako da se tu rodila prva ljubav i Proleter je stvarno moja prva ljubav. Kasnije, naravno, bila velika čast igrati za Partizan. I zato mi je izuzetno drago da sam ja organizovao ovaj meč, jer ima dosta igrača iz Rena koji su igrali u Partizanu i ne samo ovih momaka što su igrali, nego i ranije, 50-ih, 60-ih godina, 70-ih, tako da je zadovoljstvo obostrano. Jako su svi bili zadovoljni, mislim i publika i učesnici, a to je ono što smo upravo i hteli. Imam još dosta pitanja za tebe, ali da ne zapostavimo i Dušana. Dušane, ti si neko ko trenutno brani boje rukometnog kluba Proleter, ali da čujemo zapravo kada je počela tvoja karijera s obzirom da si mlad tek 20. godina, tako, 21. Da, tako je, počela je pre 10-ak 11 godina u rukometnom klubu Jugović iz Kaća. Otec me odveo na prvi trening nakon što sam trenirao fudbal. Familijaran mi je sport, otac, deda, baba, majka, svi su trenirali rukomet, pa rekao, ajde ja da se oprobam. Dobro, Jugović, da li je to onda tebi prva ljubav? Kako nije. Dobro, šta je bilo, koliko si bio tamo, gde si kasnije prešao? Pa tamo sam počeo kao petlić, pionir, kadet do juniora, pa sam sa 16 godina prešao u Novosadsku Vojvodinu, za koju sam igrao 3 godine, pa posle toga sam se opet vratio u Jugović iz Kaća, za koji sam nastupao 2 godine i evo od ove sezone u Proleteru. Dobro, ti si, ajde da kažemo, glavni povod tvojeg gostovanja jeste što si ti proglašen za najboljeg mladog igrača Arkus Lige, je li tako? Da, tako je. Koliko to tebi znači s obzirom na tvoje godine, na karijeru koju imaš iza sebe? Pa iskreno znači mi mnogo, daje mi vetar u leđa da nastavim, da treniram i da se trudim i da izvučem najbolje
iz rukometa. Kada poredimo ta tri kluba, gde si počeo, gde si igrao, gde si trenutno, da li možeš sebe da vidiš u nekom od njih za neku budućnost ili je to još uvek sad? Pa za sad se ne zna iskreno. Ovde sam ok, ovde je super, srećan sam, našao sam se, pa vidjet ćemo. Dobro, ti si neko ko je proglašen, po kom kriterijum objasni nam kako je to došlo toga da budeš proglašen za najboljeg igrača? Pa tu anketu koju organizuje rukometni žurnal izvukli su iz svakog kluba iz lige po jednog najperspektivnijeg mladog igrača i ljudi su mogli slobodno da glasaju na sajtu i... Kažu da si ubedljivo pobedio, prvi krug je bio 800 i nešto glasova, drugi preko 1000, je li tako? Da, da, tako. Evo ovim putem bih htio da se zahvalim svima koji su glasali. Obožavateljkama, priznaj da su one bile glavne. Pa sada. Dobro, znamo da je i Ljubo Obradović, vaš trener, proglašen za najboljeg trenera. Nesumnjivo on slovi za takvo jedno ime. Kako je raditi sa Ljubom? Pa sa Ljubom je stvarno super raditi, ima dosta da se nauči od čoveka, stvarno je trener... Mogu da kažem, jedan od najboljih, ne u Srbiji, nego i u regionu. Bez obzira što je on dobar trener, vi baš niste na nekom zavidnom nivou trenutno. Da, tako imali smo par loših utakmica, ne mogu reći, stvarno nismo krenuli kako smo očekivali. Ali to ne znači da će biti tako do kraja, bit će bolje. Pitat ću te kasnije nešto. Marko, spomenuli smo malo pre neka zvučnija imena koja su bila sa jedne strane Partizana i sa Proletera, da čujemo ko su bili ti ljudi koji su bili. Pre svega iz Partizana moram spomenuti prvo Sašu Ilića i stvarno hvala mu što se odazvao pozivu i pokazuje da je veliki, ne samo igrač, nego veliki čovek i po toj magli stvarno je bila gusta magla i iz Beograda po toj magli doći, svi oni naravno. Pored njega bio je i došli su Dejan Rusmir koji je bio isto internacionalac, igrao je na Kipru, Rumuniji, zatim u Americi, Srđa Knežević u Japanu i Poljskoj, to govorim znači nakon Partizana. Nikola Grubišić isto igrao u Rusiji, o Milanu Stojanovskom i Branku Saviću zrenjska publika dosta zna i oni su bili internacionalci, igrali su i Ligu šampiona s Partizanom. Tako da ja sam drugo poluvreme obukao dres, još jednom da me želja mine, pa sam i tu svoju želju zadovoljio. Kaži mi, kolika je bila pauza od poslednje ozbiljnije utakmice? Moje? Da. Pa eto, znači ako uzmemo da je 2020, a ja sam 2012. završio, to je prošlo 8 godina, ali dobro, igram ja te neke revijalne utakmice i neke i veliki fudbal i mali fudbal, ali više nisam profesionalac, više ne treniram redovno, tako da samo ostaje taj to neko zadovoljstvo kad se istrči na teren. Eto, to je to. Što se tiče Proletera, tu je odazvao se pozivu Nenad Mirosavljević. Mislim da igrače Proletera opet ne bi trebalo posebno predstavljati, znaju svi da je igrao Šone, popularni Šone kako ga zovemo. Tu su bili Bole Mihajlović, Dragan Jović, Mirko Todorović, zatim na klupi su bili, nisu se skinuli, Jovo Simanić koji je isto internacionalac, bio u Stuttgartu, u Benfici, zatim Predrag Luborić, čovek koji je odigrao najviše utakmica za Proleter, zatim Zoran Srdić. Sve u svemu, jako sam zadovoljan odzivom i onim što smo uspeli da za ovo kratko vreme organizujemo, posmo imali i malo neko druženje, večeru, muzika. Kaži mi samo, jesi čuo komentare publike, šta je rekla publika navijači? Pa, lično nisam čuo dok sam igrao, ali čuo sam posle, izvali su me i prijatelji koji su učestvovali, bili su oduševljeni, bilo im je jako lepo, jako su se lepo zabavili. I to je meni najveća potvrda onoga da smo uspeli u onom što smo nameravali. Ja se nadam i iskreno očekujem, bilo bi lepo da ovo postane jedna mala tradicija, da ovo možemo, ako ništa drugo, jednom godišnje da organizujemo. Da, jer vidim da su ljudi željni fudbala i zrenjska publika je, nije lako prevariti, publika koja je naučila na dobar fudbal. Tako da taj povratni komentar od publike mi stvarno mnogo znači. I da pitamo Dušana, s obzirom da evo nova sezona uskoro kreće, ko su vam prvi protivnici, šta očekuješ?
Prvi protivnik 1. februara je rukometni klub Obilić iz Beograda i očekujem naravno pobedu koja nam stvarno preko potrebno znači. Dobro, vi uvijek idete na pobedu, ili tako? Uvijek. Što se tiče treninga, koliko su treninzi intenzivni? Pa sad, pošto nemamo utakmice, imamo pripremne utakmice prijateljske, sada treniramo punom parom 2 puta dnevno, ovo je pošto je pripremni period, ali u toku sezone imamo 2 ili 3 treninga ujutru, a 7-6 dana nedeljno imamo posle podne svako večer trening. S obzirom da ti je ovo jedna od značajnijih nagrada, je li tako? Tako. Kako možeš, da li možeš sebe da vidiš za nekih 10-20 godina, gde i kako tvoja karijera bi otprilike mogla da ide, kojim putem? Da li imaš neku viziju? Pa stvarno ne bih znao šta da vam kažem, nadam se da bi mogao da uspem da odem negde preko inostranstvo, da napravim sebi neku karijeru, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju mi te želimo puno uspeha da ostvariš svoje želje. Da li će to biti rukomet ili šta god, neka bude onako kako si ti poželeo i da se ti lepo osjećaš, da li u sportu, da li u privatnom životu, kako god. Važi, hvala. Marko, spomenuo si samo malo pre treće poluvreme, gde je to završeno, kako je, kažu da uvijek to treće poluvreme najbolje, gde ste to završilo na kraju i kako? Završili smo Banatska Koliba koja je blizu stadiona, tako da je bilo zgodno da se prebacimo iz hale tamo. Onda su tu u trećem poluvremenu, tu se evocire uspomene, pričaju se neke utakmice. I kažu da se služi dobro vino, je li istina? Dobro vino, tako je, uz dobru kapljicu, to sam baš preduhitrio si me. Uz dobru kapljicu, tako da smo se lepo ispričali, lepo popili, malo pevali. Bilo je stvarno odlično i ja sam stvarno prezadovoljan ovim i nadam se da će ovo prerasti u jednu tradiciju. Kada pričamo o tradiciji, da li možemo da znamo kada ponovo može zrenjaninska publika da uživa u dobrom fudbalu? Pa ja ne bih znao da odgovorim na to pitanje, ali što se mene tiče, ja ću dati svoj doprinos da volio bih da to bude što pre, a tačno kad stvarno ne bih znao da odgovorim. I jedno pitanje za kraj, s obzirom da, evo kažeš, od 2012. više nisi aktivan fudbaler, ušao si u neke druge vode, da li onda možemo da očekujemo, što je nekako i logičan sled dešavanja, svedoci smo toga, je li, da mnogi sportisti na kraju završe u politici, da li ćeš možda i ti tako? Pa ne, politika me ne interesuje, nisam ni razmišljao o tome, niti bi se bavio politikom. Dobro, evo, Dušan se nasmeja, Dušane, da li ćeš ti možda da... Kreneš, nećeš da se baviš politikom, ne nikako. Ali polako, vidjet ćemo. Dobro, ništa, ja vam želim puno uspeha, javite se kada ostvarite neke dobre rezultate, mi ćemo to svakako da propratimo, tako da mislim da ovako jedno dobro druženje za naše gledaoce i za vaše obožavaoce, obožavateljke, ja mislim da će uvijek biti tu. Mi smo tu, Televizija Santo, samo za vas, za ovako dobre sportiste kao što ste vi. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, bili su to Marko Zorić i Dušan Ilin iz sportskog Zrenjanina, grada sporta, a mi sada prelazimo na one, da kažemo, aktuelne priloge koji su obeležili, slobodno možemo reći, ovu nedelju.